Nakon izuzetno uspešne godine koja je za njima, a u kojoj su zabeležili 35 nastupa i sproveli brojne druge aktivnosti, Kulturno-umetničko društvo Bećarac vrši prijem novih članova koji će zajedno sa njima zakoračiti u novu sezonu. Mi praktično ne mogu da kažem da uspešno krećemo, pošto u suštini nismo nekako ni prestajali. Mi jesmo imali završetak proba 1. jula zvanično, ali smo u toku celog leta imali neke aktivnosti. Znači, pored toga što smo imali nastupe, imali smo aktivnosti poput kuvanja pasulja i poput ovako naših nekih aktivnosti da eto, ubijemo to neko slobodno vreme. Naravno, neki novi start, novi početak, upis novih članova. Svi su naravno dobrodošli, probe se održavaju redovno, utorkom i petkom, od 18:45 pa tamo negde do 21:00. I sem tih nekih, da kažem, redovnih proba koje se održavaju u Domu kulture na sceni, uveli smo nešto novo, da održavamo probe i četvrtkom od 19:00 u osnovnoj školi Jos Marinković za veterane, odnosno rekreativce. Što se tiče najmlađih, ja uvek kažem od 5 godina da je nekako najbolje krenuti. Naravno da pitaju roditelji da li može i sa 3,5 i sa 4 godine i sa 4,5 godine, ali čak i tih nekih par meseci, pola godine mnogo znače za neki dalji razvoj, pre svega da raspoznamo šta je levo, šta je desno. Tako da starosna granica donja je od 5 godina, a gornja, bože moj, do 55-60 godina. Svi zainteresovani mogu se javiti putem broja telefona 060 5772 538, putem Facebook stranice udruženja ili lično na probi u nekom od navedenih termina.